Dobar dan, namaste, namaskaram. Dobrodošli u 10. video početnog kursa astrologije. Danas ćemo govoriti o tome šta znači kada je grah u mula trikona. Šta je to mula trikona? Mula znači koren, trikona znači trougao. Mula trikona ukazuje na korenski impuls grahe u njenoj najčistijoj formi. Kako ovo možemo razumeti u drugačijem kontekstu? Pored sunca i meseca, sve ostale grahe vladaju sa dva rašija. Između ova dva rašija postojaće jedan koji daje bolje rezultate. Kako bi ovo razlikovali, imamo mula trikona raši za svaku grahu. Krenut ćemo prvo sa suncem. Sunce je vladar simha rašija i ovo je ujedno mesto gde je sunce u mula trikona. Sledeći je Merkur. Merkur vlada sa Mituna i Kanja, ali Merkur dobije svoj mula trikona status u Kanja raši. Sledeća je Venera. Venera vlada sa Rišaba i Tula, ali Venera dobije svoj mula trikona status u Tula raši. Sada, sa ove tri grahe, imate ovaj trougao, ali vratit ćemo se na njega kasnije. Suprotno od Tula raši imate Meša. Mars je vladar Meša i Vriščika, ali Mars dobija svoj mula trikona status u Meša raši. Sledeći je Jupiter. Jupiter je vladar Danuša i Mina, ali Jupiter dobija svoj mula trikona status u Danuša raši. Saturn. Saturn je vladar Makara i Kumba i Saturn dobija svoj mula trikona status u Kumba raši. Nacrtao sam vam trougao kod Simha, Kanja i Tula. Takav isti trougao imate u suprotnom uglu od raši čakra, samo što je on nepotpun, jer mula trikona od Jupitera se nalazi u Danuša raši. Ali svakako ovo vam je jedan jednostavan način da zapamtite rašije gde grahe dobijaju svoj mula trikona status. Kada graha ima mula trikona status u horoskopu, to znači da ista graha dobija više na snazi u svom mula trikona znaku u odnosu na drugi raši sa kojim vlada. Graha svakako dobija na snazi kada se nalazi u svom rašiju, ali je jača kada se nalazi u svom mula trikona znaku. Kada dođemo do prediktivnog procesa, ovo će vam biti korisno kada budete trebali da napravite razliku u predikcijama, da primenite određeni filter u predikcijama. Uradili smo mula trikona status za sve grahe, osim jedne, a to je mesec. Mula trikona za mesec nije Kataka raši, mesec dobije svoj mula trikona status u Rišaba raši. Koji je razlog ovome i zašto mesec dobija mula trikona status u Rišaba raši, a ne u Kataka raši? Da bismo videli koja je logika, moramo se zapitati gde se nalazi Zemlja u raši čakra. Ovde nećemo koristiti koncept koji smo koristili kod meseci. Gde se Zemlja nalazi po solarnom sistemu? Imamo Sunce, Merkur, Veneru, Marsa, Jupitera i Saturna. I kao što možete da vidite, Saturn je ujedno i najdalja graha od Sunca. Znači, Zemlja bi trebala da se nalazi ovde, između Marsa i Venere. Takođe, u raši čakra,
onda bi se Zemlja nalazila tu. Zemlja bi se nalazila između rašija od Venere i rašija od Marsa. Kako je Mars spoljašnja graha, nećemo staviti Mesec na ovu stranu, nego Mesec dobije svoj mulo-trikonan status u Rišaba Raši. Na ovaj način smo našli mulo-trikona Raši za sve grahe i sa ovim smo došli do kraja ovog videa. Hvala vam lepo. Namaste.